meseci to i bacaju. Ko je? Pa ne sad dok ne snimamo, ko je? Kaži sad! Kaži sad! Ko je? Mija, nema potona! Ako ne kažeš, napustit će mi se. Ne mogu sad ovo. Ja onda izgledam. Ajde, sad ste ko Zorica Brunslik, brate. Ma prezavali se! U subotu, u 17 sati, emisija Magazin In. Od kad sam bio mali, ja sam se družio sa vaspitačicama, direktorima i pevao im po stolovima i dobio krofne i slično. Ne možete ni da pretpostavite šta će sve moji gosti ispričati o sebi u ovoj emisiji. Spremni su bukvalno na sve, na kolposkopiju i papal Nikolau test. Tu stvari samo malo skuplja prostitucija. A upravo Zorica, mislim, ja sam često puta videla, čitala u novinama, baš ne znam kojima. Ko je Zorica? Ne znam da bre! Da li si ti bila svesna da si Snežanu Đurišić nazvala Zoricu? Kada? Sad! Ima li neko da se nije sudi osim mene i Snežane? Ja stanjam, ste vi svi u zabludi. Idemo. Svi smo, Daro, tako je, Daro. Ne, čekaj, ja verujem da oni svi to rade. U šoku ti i ja sam isto. Čekamo vas u subotu u 17 sati. Izbacite ovo. Ne izbacujem ništa.